Poštovani gledaoci, pratite emisiju Izbori. Naš današnji gost je Milenko Jovanov, poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije i član predsedništva Srpske napredne stranke. Dobrodošli. Hvala na pozivu i bolje vas našao. Evo, danas govorimo o mnogim aktuelnim temama, ali ono što je svakako tema broj 1 jeste predizborna kampanja i izbori koji su zakazani za 17. decembar. Kako ocenjujete dosadašnji tok predizborne kampanje i na čemu je akcenat kada je reč o programu Srpske napredne stranke? Pa, ova kampanja je započela jednim onako vrlo ružnim filmom, jednom gebelsovskom propagandom protiv predsednika Vučića i kao da je to bilo nedovoljno i malo, isto veče su brutalno, isti ti mediji, dakle mediji u vlasništvu Đilasa i Šolaka, vređali porodicu predsednika Vučića, njegovu majku i oca, našli su nekog Albanca novinara i rekli, otprilike pustili tekst u kome kažu ovo je čovjek za koga Aleksandar Vučić kaže da mu nije otac. Dakle, sutradan je tema bio predsednikov brat, posle nekoliko dana i njegov mlađi sin. Dakle, jednostavno, dete od 6 godina je postalo tema u kampanji. To vidite da onda nešto nije u redu i da ti ljudi stvarno nemaju granica i nemaju skrupula. I mislim da će to obeležiti ovu kampanju, jer to zaista nikada nije rađeno i nikada nikome porodica nije proganjena na način na koji je proganjena porodica predsednika Vučića. Kada je raspisivao izbore, predsednik je apelovao, da tako kažem, na političke aktere da izađemo sa svojim programima, da izađemo s nekim planovima, da to bude tema izbora. Međutim, evo, videli smo da taj apel, bar deo političke scene, nije uslišio, nego se bavi jednom otvorenom, brutalnom mržnjom prema njemu i njegove porodici i to ne misli da stane. Sa druge strane, lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, ima drugačiji koncept. Mi prosto pre svega podsjećamo građane na to šta je ono što je urađeno u prethodnom periodu i pričamo o planovima koje želimo da realizujemo u narednom periodu 4 godine. I to je otprilike neki koncept kampanje što se nas tiče, dakle da podsjetimo ljude šta je ono sve što smo radili, šta je ono što smo zatekli pre 12 godina, i da onda kažemo da na osnovu tih rezultata koji su postignuti tražimo mandat i tražimo podršku građana da nastavimo da radimo. I to je suština i samog naziva liste, dakle, Srbija ne sme da stane, dakle, da Srbija jednostavno ne prekine taj put razvoja i ne zastane u tom svom razvoju, nego da nastavi punom snagom napred. Zbog čega su ovi izbori upravo i važni za budućnost Srbije? Zato što ukoliko bi Đilasove liste, a kad kažem u množini, to su 3 liste, i prva lista je ona koju vode Marinika Tepić i Miroslav Aleksić, druga njegova lista je ona koju vode Miloš Jovanović i koalicija NADA, i treća njegova lista su Dveri i Zavetnici. Zašto kažem da su to 3 njegove liste? Pa zato što su oni već dogovorili saradnju odmah nakon izbora. Dakle, oni su, i na kraju kao o tome govorim samo ja, to govori i Miloš Ković koji je prisustvovao tom sastanku desničara u Beogradu, gde su jedine razlike bile u tome da li tu saradnju sa Đilasom treba obnarodovati pre izbora ili nakon izbora. Da li to treba da bude deo koalicijnog sporazuma ili ne treba da bude deo koalicijnog sporazuma. A suštinski, oni se uopšte ne razlikuju u tome da li žele ili ne žele s njim da sarađuju. Žele. I u tom kontekstu, dakle, ako bi te liste uspele da formiraju većinu, Srbija bi se vratila u vreme kada su fabrike zatvarane, kada su ljudi otpuštani, kada se nije radilo, kada se nije gradilo, ali su se oni na vlasti itekako bogatili. Njihove kompanije su beležile prihode od 619 miliona evra, zašto kažu da se ponose, mada ne znam šta je tu za ponos, jer je istovremeno Srbija propadala, a njihove kompanije imale rast prihoda. Dakle, nisu one zaradili, po znacima navoda, taj novac u vreme kada je Srbija išla dobro, nego u vreme kada je Srbija baš dovedena na korak od bankrotstva. Dakle, državu doveli do prosjačkog štapa, narod ostavili bez hleba, fabrike pozatvarali, a oni se obogatili. To nas čeka ukoliko ponovo dobiju podršku. I zato su ovi izbori važni, da prosto dobijemo
čist mandat od 4 godine da završimo sve ove važne projekte koji se tiču i infrastrukture, i zdravstva, i obrazovanja, svih oblasti života. Sporta na kraju krajeva, u Loznici smo najzad, onaj prelepi stadion, Lagator, koji zaista onako, to je impozantno, to je fantastično nešto. I kad pogledate sve te stvari koje se rade i koje se grade i koje Srbija dobija, onda vidite šta je ono sve bez čega ostajemo, jer te ti projekti neće nastaviti, jer ljudi koji bi formirali koaliciju ovih Đilasovih lista, dakle, su pokazali i dokazali da nisu sposobni ili da neće, ili da ih ne zanima, a rekao bih sve zajedno, da rade nešto konkretno za građane. Oni jednostavno su zainteresovani za svoje firme, a ne za stadion u Loznici. Šta prema vašem mišljenju oni nude, osim malo prepomenutog govora mržnje, uplitanja ličnih i porodičnih odnosa, kakav je program opozicije, pa da li smo ga videli do sada? Pa ja ne znam za vas, ja nisam nigde. Dakle, mada i da kažu bilo šta, šta vam je logičko pitanje koje se odmah nameće, pa što to niste uradili kad ste imali vlast? Znači, nisu to neki novi ljudi koji nisu imali priliku. Dragan Đilas bio ministar, bio direktor Narodne kancelarije, predsednik Republike, bio gradonačelnik Beograda, pa nije on se pojavio juče na političkoj sceni, pa sad on nama priča šta će on raditi ako bi mu neko dao poverenje. Pa mi znamo šta si ti radio. I cela tvoja stranka u kojoj si tada bio, šta je radila? Dakle, ne treba tu sad biti pretarano analitičan pa utvrditi šta je ono što bi oni radili kad bi došli, šta bi bilo njima prioritet ponovo kada bi došli na vlast. Pa njihove kompanije, njihove firme, ne narod, ne država, ne infrastruktura. I u tom kontekstu oni u programu i ne govore. Jednostavno, da ne bi ulazili sa nama u ovu priču o rezultatima. Vidite kako to izgleda. Uzmete, na primjer, evo, zdravstvene ustanove. Evo to. Za period od 2000 do 2012. nula zdravstvenih ustanova, kompletno izgrađenih, rekonstruisanih, renoviranih itd. Kod nas 147 za ovih 9 godina. Poslednjih 9 godina. Dakle, od 14. do 23. I kako onda vi možete da raspravljate argumentovano na temu rezultata? Kad vam je rezultat nula. A govorimo o samo jednoj oblasti. Samo jednoj oblasti. Dakle, ako je rezultat nula, oni će da bolje preskoče tu temu, da ne pričaju o tome uopšte, da ne pričaju o svojim programima ili politici kada je u pitanju zdravstvo, jer uvek je pitati, pa dobro, što je ovde nula. Ali onda nekako moraju da popune taj prostor i kako će da ga popune, tako što će da pričaju koliko mrze predsednika Vučića i njegovu porodicu. Da ostavimo po strani to što je to bolesno i zaista kad pogledate, ajde, najblaže rečeno, ružno. Ali šta građani od toga imaju? Da postavimo to pitanje. Šta građanin ima od toga što će neko da mrzi predsednika Vučića? Šta građanin ima? Hoćemo to doneti posao, hoćemo to doneti fabriku u njegov grad, hoće to napraviti put, autoput, prugu, pa neće ništa. Pa šta ćemo dobiti to mržnjom? Pa nećemo ništa. Dakle, umjesto da ode na posao u fabriku, građanin će šta, da sedi kod kuće i da mrzi od 8 do 16, pa od toga će da kupi hleb, šta? Dakle, ali kad pogledate u suštini, osim toga, ja ne vidim ništa. Ono što građani mogu da vide i što vole da vide jesu konkretni rezultati. Mnogo toga je urađeno u Srbiji u prethodnom periodu. Velike kapitalne investicije, veliki infrastrukturni projekti, ulaganje u razne oblasti, u putnu infrastrukturu, u energetsku infrastrukturu, zdravstvo, obrazovanje, škole. Na šta ste vi posebno ponosni od svih tih projekata i šta su bili najveći izazovi u prethodnom periodu? Rekao bih da su izazovi za Srbiju bili pre svega spoljnopolitički i oni koji se tiču očuvanja mira i stabilnosti. Dakle, mi stalno imamo problem sa vlastima u Prištini koje bukvalno ne možete da pretpostavite šta sve njima možda pada na pamet. I Aljbinu Kurtiju i svima tamo, jednostavno to baš onako na ivici je često da te stvari odu u vrlo lošem pravcu i zahvaljujući predsedniku koji zaista vodi ozbiljnu i odgovornu politiku, mi uspevamo da se sa jedne strane borimo za naše interese na Kosovo i Metohiji, za naš narod na Kosovo i Metohiji, za interese države Srbije na Kosovo i Metohiji, a da sa druge strane stvari ne odu predaleko i da svi zajedno imamo problem.
Tako da su pre svega to bili izazovi sa kojima se Srbija suočavala. A što se tiče svega ostalog, dakle, tih rezultata koji su postignuti, oni su zaista postignuti u bukvalno svim oblastima. Evo, dakle, ponovo se vraćam na stadion. Dakle, u sportu, pogledajte te sportske objekte, dakle, i u Loznici, i u Leskovcu, i u Zaječaru. Dakle, vi vidite, to je potpuno nešto novo za Srbiju. Takve objekte Srbija nikada nije imala. Dakle, ni nalik nešto tom. I onda kada vidite da neko i u sportu, dakle, ima takve rezultate, onda možete misliti kako je to u ovim drugim oblastima koje su realno, ajde, ovo je, kažem, za fudbal najvažnija sporedna stvar, ali postoje onda i ove važnije životne stvari kojima smo se bavili. Dakle, autoput Ruma-Šabac, dakle, to postoji, sada se već nastavlja dalje ka Loznici. Dakle, to ne može niko da kaže da ne postoji. Ne može niko da kaže da je taj put postojao, pa smo ga mi samo popravili. Dakle, taj put je napravljen, most u Šapcu i tako dalje. To su stvari koje su vidljive, vidljive golim okom. Dakle, to ne može da niko da na bilo koji način negira. Ali se onda opet postavlja pitanje, tu se vraćam na ove iz opozicije, a gde je to što su oni uradili, gde je njima taj autoput, što ga nisu napravili, što ga nisu ni metar tog puta napravili. Dakle, ni započeli nisu. Zato što ih nije bilo briga, zato što im to nije bio prioritet. Prioritet je bilo da se oni bogate. Ali ono što je ipak najvažnije, to je ono od čega ljudi žive. Dakle, da mi jesmo uradili mnogo na infrastrukturi, dakle, ne samo kad su u pitanju putevi, autoputevi, lokalni putevi, pruga Beograd-Novi Sad, da vozovi idu 200 km na sat, pruga koja će se sad nastavlja se ka Subotici, Evropska unija će finansirati taj krak prema Nišu, već je dogovoreno da se nastavi izgradnja te pruge dole ka Skoplju, tako da to bukvalno menja, nezamislivo menja život ljudi koji će koristiti tu prugu. Dakle, vi iz Niša do Novog Sada ili do Subotice ćete putovati za nekoliko sati, to jednostavno nije bilo u Srbiji toga. Kada je u pitanju zdravstva, evo, govorili smo, dakle, nove bolnice napravljene na livadi, dakle, to nije bilo, postojala bolnica pa je sad mi kao nešto sredili, nego bukvalno od temelja do krova. Gde su angažovani sada i zaposleni i ove lekare koji su bili angažovani u COVID-u i tako dalje, gde se ozbiljno radi. Ali, kažem, najvažnije je ono za građane, što oni najviše, što ih najviše interesuje, što najviše vide, to je rast plata i penzija i to zaista predstavlja važan rezultat koji smo postigli, da se prosto taj životni standard građana popravlja. I vi ovog meseca već imate isplate penzija koje su uvećane za 5,5% i naredno ovo povećanje će ići posle nove godine, dakle, i povećanje zarada, i ono što nam je ideja za neki naredni period, baš zato što smo pokazali da svake godine penzije rastu i ide pomoć penzionerima i tako dalje, e sad smatramo da Srbija je dovoljno ekonomski jaka, naravno ukoliko budemo dobili podršku da upravljamo zemljom u narednom periodu, da se izvrši jači rast penzija i da penzije prate plate. To je nešto što je jako važno, dakle, da je penzionerima se ta penzija povećava u narednom periodu. Da li je država Srbija dovoljno osnažena da istim kapacitetom nastavi i u narednom periodu? Jeste, ali je sve to još uvijek krhko. I ukoliko bi Đilasove liste dobile podršku na izborima, sve ovo što je urađeno bi bilo zaustavljeno. Dakle, prestalo bi se. Sve ovo što je urađeno bi bilo kao gumicom obrisano, jer ne bi imalo više nikakvog smisla. Mi smo sada tek krenuli. Dakle, postoji jedan period gde se država na neki način stabilizovala, dakle, finansijski, ekonomski i tako dalje. Pa onda, taj period je prošao, pa je onda krenulo da se gradi, da se država razvija, da se povećavaju plate i penzije i tako dalje. Da se dovode investitori, da mi ove godine beležimo rekordne strane direktne investicije, dakle, da se otvaraju radna mesta. Mi smo 500.000 ljudi zaposlili u poslednjih nekoliko godina, dakle, 500.000 ljudi, to nije tek tako, dakle, i to širom Srbije, ne samo u ne znam, nekim zonama koje su interesantne investitorima, tipa, ne znam, Srem, pa tu između Beograda i Novog Sada, pa svi tamo, nego u Vladičinom Hanu i u Krupnju i na različitim mestima, dakle,
da se razvija cela zemlja. Međutim, sve to može da stane. Sve to može da stane kada dođu ljudi koji jednostavno ne vode računa o interesu države i interesu naroda. Jer ja mislim da je Srbija pokazala da može i koliko može. Ali ako je rukovođeno Srbijom na pravi način, dakle, ako je, se radi na pravi način i ako se radi na ispravan način, onda vi možete da imate rezultate. Dakle, izuzetno je važno koja se politika sprovodi i izuzetno je važno ko tu politiku sprovodi. Dakle, zato i naš naziv lista Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, dakle, na neki način spaja te dve stvari. Dakle, sa jedne strane kažemo šta je naša politika, da je to politika predsednika Vučića, predsednik koji je započeo ovaj razvoj Srbije, koji je definisao tu politiku, ne samo kada je u pitanju ekonomije, nego i kada je u pitanju status Srbije kao nezavisne, suverene, samostalne zemlje. Dakle, mi smo, da podsjetim, imali u prethodnom periodu situaciju da je vlada Srbije svoj dnevni red slala u tri ambasade na odobrenje. Dakle, to je, kako bih vam rekao, sramota, ako ništa drugo. Dakle, sve smo to zaustavili i krenulo se na jedan drugačiji način. Dakle, da ta Srbija koja je nezavisna, samostalna, slobodna, vodi svoju politiku i onda su krenuli da dolaze i rezultati. Ali to sve apsolutno može da se zaustavi bukvalno jednom odlukom, tako što bi ove Đilasove liste formirale većinu i onda bismo se vratili u onaj period ponovo zatvaranja fabrika, otpuštanja ljudi, zaboravljanja na to da ljudima da treba put, treba škola, treba bolnica i sve ostalo. Jednostavno, jer oni to nisu radili kao što se dalo videti. A šta je to što saznajete u neposrednom kontaktu i razgovoru sa građanima Srbije, jer verovatno često obilazite mnoge delove naše zemlje? Da li građani uočavaju sve ono o čemu mi danas govorimo i da li su zadovoljni životnim standardom? Pa naravno da bi želeli da bude još bolji životni standard i to je normalno. To je uvek može bolje, naravno. Uvek može bolje i uvek ljudi žele više, to je normalno. Dakle, i kad imate zaradu od, ne znam, 100.000 dinara, sutra biste volili da imate 120 ili 150, to je potpuno normalno. I kad dobijete tih 150, gledat ćete 200 i tako dalje. To je ljudski, to je jednostavno tako funkcionišemo kao bić. I u tom nekom smislu, nije da se ljudi žale, ali u svakom slučaju očekuju ovo što smo na neki način već utabali kao neki put, a to je dalji rast životnog standarda kroz povećanje plate i penzije. Ali da bi to realizovali, moramo dobiti podršku da to realizujemo kroz izbore i kroz glas na izborima. A sa druge strane, te kako vide šta je sve urađeno. Dakle, da i puteve, i autoputeve, i bolnice, i sve ostalo, dakle, to se zaista vidi. I u svim delovima Srbije mogu stvarno da svedočim da sam svojim očima video i koliko se radi, i koliko se gradi, i koliko je toga urađeno, i to zaista ljudi pozdravljaju. I zato mislim da ovi naši politički konkurenti imaju ozbiljan problem, jer oni stalno teraju ljude da biraju da li će da veruju svojim očima ili njihovim lažima. I ljudi se do sada barem uvek opredeljuju da veruju svojim očima. I ja ih pozivam da to urade i sada na izborima. Dakle, da zaborave sve ovo što pričamo svi mi koji dolazimo i u emisije i na tribine, evo, sve to neka stave po strani. I samo neka svojim očima pogledaju šta je sve urađeno u proteklih 10 godina. I vidjet će ko je taj koji može, hoće, zna, želi da takve rezultate postiže u budućnosti. Onaj ko takve rezultate nije imao, a bio je na vlasti, pa kako može da to sad postigne? Koja je logika da će to da uradi? Da vi u Loznicu dovedete centarfora koji nikad nije dao gol zato što vam obeća na sledeću utakmicu i na sledeće sezone ima da dam 20. S kojim obrazloženjem, sa kojim uverenjem da vi to uradite? Ko bi to uradio? Dakle, imate nekoga ko nikad u životu nije dao gol, ali vam garantuje, evo, ako me stavite da igram u narednoj sezoni, ja ću da dam 20. Zašto? Ko bi se tako kockao? Ako se tako ne kockamo u fudbalu, pa što bismo se tako kockali sa državom? Da državu prepustimo onima kojima su rezultati bili nula za narod, a 619 miliona na njihovim računima. To je ozbiljan problem, to bi bio ozbiljan problem za našu zemlju i ja sam uveren da će građani, kažem, baš zato što vide te rezultate i podržati. Kao narodni poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije bili ste u prilici da učestvujete u donošenju važnih zakona i mera. Koji su to zakoni i mere koji su
prema vašem mišljenju najvažniji i koji su zapravo i najviše doprineli boljem životu naših sugrađana? Pa uvek ono što se direktno odnosi na investicije, na radna mesta, jer to je ono što na kraju napravi taj finansijski pomak na bolje. Dakle, kada vi imate 500.000 ljudi koje smo zaposlili u protekle nekoliko godina, dakle, ti ljudi dobijaju plate, pa te plate potroše na hranu, na garderobu, na ovo ili ono, pa deo toga odlazi u budžet, pa sam porez na njihove plate odlazi u budžet i tako dalje. I jednostavno, kada zapošljavate ljude, podižete ekonomiju zemlje, veći novac je u budžetu zbog toga i onda možete da izvršavate neke obaveze koje ranije ste teže ili niste izvršavali kao zemlja u tom nekom periodu do 2012. da gradite, da investirate kao država, da radite puteve, da investirate, dakle, u zdravlje građana, da kupujete aparate za bolnice itd. itd. To je sad sve moguće zato što ima novce. I uvek su te neke odluke bile za mene lično najvažnije. Dakle, ono što se direktno, sve se to na kraju direktno odnosi na građane. Dakle, i kada imate, ne znam, neki međunarodni sporazum sa nekom zemljom, to na kraju ima veze sa građanima jer omogućite neku lakšu trgovinu, pa se opet lakše zarade pare ovde za Srbiju itd. Ali to nešto što građani onako neposredno i direktno mogu da vide, kao što je recimo sad kad smo imali rebalans budžeta, kada smo rebalansom omogućili povećanje penzija, dakle ovo koje se sad isplaćuje u ovom mesecu već od 5,5% i pomoć majkama sa decom, dakle po detetu 10.000 dinara, kao što je išlo u septembru, dakle mi smo to tim rebalansom usvajali. E sad, mi smo to usvajali dok smo bili napadani od strane predstavnika opozicije vuvuzelama, trubama, pištaljkama, mikrofonima, zvučnicima i tako dalje. I to vam je taj odnos, to je ta suština. Dakle, sa jedne strane imate poslanike koji su radili nešto konkretno za građane, da narod bolje živi, da ima veća primanja i da dobije određenu pomoć, a sa druge strane ste imali ljude koji na sve to reaguju tako što sviraju u trube ili u vuvuzele ili i prave buku i pokušavaju da prekinu sednicu. Dakle, da nas spreče da donesemo akt kojim će se povećati penzije penzionerima. Bukvalno to. I onda kada to rade, onda možete misliti šta bi radili kad bi bilo na vlasti. Šta su strateški važni projekti koji nas očekuju u narednom periodu? Pa izgradnja, pre svega, završetak ovih putnih i pružnih koridora. Dakle, to su, dakle, evo i ovaj pravac Ruma-Šabac-Loznica, dakle, i onaj drugi na krak na istoku, dakle, od Požarevca pa dalje, gore na severu, od Sombora do Kikinde, dakle, vi kad pogledate, zaista u svim krajevima se rade ozbiljni projekti i to strateški menja položaj tih lokalnih samouprava koje se nalaze na tom putu. Iz prostog razloga što vam je onda mnogo jednostavnije da dovedete investitora, da investitor dođe jer su zainteresovani da dođu kada imaju put. Jer put je zapravo veoma važan faktor kod investitora kada se opredeljuje gde će u koju lokalnu samoupravu da investira, kad se odluči da investira u Srbiju. Dakle, isto to sa ovim pružnim pravcima, dakle, ovo što sam govorio već, dakle, od Subotice, odnosno od Budimpešte pa do Skoplja će faktički već biti ta brza pruga i to će predstaviti kičmu Balkana ili ovog dela Balkana, ako tako mogu da se izrazim. Dakle, to su izuzetno važni projekti, mada mislim da je ključna stvar, pa čak i strateški može da se kaže, za Srbiju da očuva svoju nezavisnost, samostalnost i slobodu, jer samo ako to sačuvamo, možemo da pričamo o svemu ostalom. Jer kada vam ambasadori ili stranci, bilo koji, diktiraju šta ćete da radite i kako ćete da radite, a videli smo ovih dana kako se razni stranci pojavljaju i po kancelarijama opozicionih stranaka i kako dolaze da im daju tamo naloge ili šta li već rade sa njima. Kad vam oni daju naloge, oni to ne rade u korist vaše države, oni to rade u korist svoje države. A zahvaljujući predsedniku Vučiću, Srbija sada vodi politiku u sopstvenom interesu i interesu sopstvenih građana. I to je ogroman pomak koji je jako važan da to što smo osvojili, tu poziciju moramo da čuvamo, a ovi izbori su prilika da je sačuvamo. Očuvanje mira, stabilnost i sigurnost naše zemlje jeste i ono na što predsednik
Vučić često ukazuje, koliko će to biti izazovno u narednom periodu? Izuzetno. Izuzetno izazovno, budući da se nalazimo u vremenu u kome se u čitavom svetu mnogo više priča o Trećem svetskom ratu nego što se priča o industrijskoj revoluciji, o veštačkoj inteligenciji ili odlasku u svemir. A sve smo to kao civilizacija na neki način već dostigli. Ali nam nisu to teme, nego pitanje Trećeg svetskog rata. I u tom kontekstu ponovo mislim da na ovim izborima moramo da pokažemo jednostavno da ćemo da, kao narod i kao zemlja da izaberemo odlučno, čvrsto i stabilno vođstvo kako smo imali u prethodnom periodu. Jer samo takvo rukovođenje državom garantuje da ćemo kroz ove bure svetske nekako da se provučemo bez oštećenja. A sa druge strane, ponovo dolazimo ono kako smo i počeli emisiju i ono što smo pričali, faktički provlači se kroz svaki moj odgovor, a to su rezultati. Dakle, predsjednik Vučić je pokazao i u COVID krizi i u situaciji sa rusko-ukrajinskim sukobom da ume da pronađe tu neku koziju stazu kojom provuče Srbiju, a da nekako tu krizu osjetimo manje ili da nemamo štetu kao što su i neke druge mnogo moćnije, na kraju krajeva čak zemlje od nas imala. Tako da, ovi izbori su i zbog toga veoma važni. Dakle, nije vreme, upravo zbog tih međunarodnih okolnosti, nije vreme da se igramo i da eksperimentišemo, nego da podržimo one koji su pokazali i dokazali da umeju da rukovode zemljom u baš ovakvim situacijama koje se dešavaju oko nas. Svakako da naša zemlja ne može ostati imuna na ta svetska dešavanja i da nas svakako i sve to i pogađa, ali šta se dešava kada je reč o pitanju Kosova i Metohije? Pa i tu pokušavamo da sačuvamo mir i stabilnost koliko je god to moguće. Dakle, mir i stabilnost su osnovni preduslov da pričamo o bilo čemu ostalom. Dakle, i o penzijama, i o platama, i o zdravstvenim centrima, i o bolnicama, i o autoputevima, putevima i tako dalje. Neka ljudi razmisle, neko misli trenutno u Ukrajini, recimo, ili u Izraelu, ili u pojasu Gaze, gde god, iko razmišlja o tome gde treba da se pravi put i gde treba da se asfaltira i da li treba autoput ili treba brza saobraćajnica. Ko se time bavi? Čuvate živu glavu i to je jedina briga koju imate u tom trenutku. Dakle, zato je važno da sačuvamo mir i stabilnost. A što se Kosova i Metohije tiče, kažem, nama je najveći problem u tome što predstavnici prištinskih vlasti vode politiku proterivanja Srba. Oni ne mogu to da urade na način na koji su to uradili Hrvati u Oluji, jer prvo, Srbija to ne bi dozvolila i drugo, svesni su toga da takva vrsta akcije bi izazvala reakciju, i zato se u to ne usuđuju, ali su onda rešili na drugi način da funkcionišu, a to je da opstruišu sve razgovore i pregovore o Kosovo i Metohiji. Bukvalno ni do kakvog rezultata ti pregovori ne mogu da dovedu, jer oni sve negde blokiraju u nekom momentu. A dok to traje, dakle, dok traje ta blokada razgovora, oni prave nesnosnu situaciju za Srbe na Kosovo i Metohiji, u nadi da će oni sami da se isele i sami da dignu ruke, da kažu ovo više ne može da se trpi, da pokupe se i napuste prostor Kosova i Metohije. To je otprilike njihov neki plan. Država Srbija se bori koliko može u ovim datim okolnostima da se taj plan naravno osujeti, da se Srbima da podrška, da im se omogući da žive u svojim kućama, na svojim ognjištima. Nije to uvek lako. I često imamo obstrukciju i sa leva i sa desna kada je Srbija u pitanju za takvu politiku, gde razgovor na temu kako da Srbi lakše žive bude proglašen za, ne znam, izdaju ili za, ne znam, ovo ili ono, od strane tih političkih faktora u našoj zemlji, dok sa druge strane niko od njih nema nameru da sam ode, recimo, pa da se naseli na Kosovo i Metohiju i na Kosovo i Metohiji i svojim primerom pokaže kako bi to trebalo da se radi drugačije. Dakle, nikom to ne pada na pamet da radi, nego sede u Beogradu, pa onako uz kapućino se busaju u patriotske grudi. Za nas je pozicija jasna, u principu. Nema priznanja nezavisnosti, ni de facto, ni de jure, ni prećutno, ni eksplicitno, ni implicitno, apsolutno, ni na koji način. Ali i tekako smo neraspoloženi, nego svesni činjenice da moramo da razgovaramo
o svim ostalim pitanjima koje se tiču života građana, pre svega života srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Jer mi samo rešavanjem tih pitanja i stvaranjem atmosfere da ljudi mogu normalno da žive, bezbedno da žive, možemo da sačuvamo srpski narod na Kosovu i Metohiji tamo gde su vekovima živjeli. Dakle, ukoliko se isključimo iz razgovora, zabijemo glavu kao noj u pesak, pa to bi najviše voleli u Prištini. Jer prvo bi Srbija bila kriva za sve, trpili bismo nekakve sankcije verovatno zbog toga, a sa treće strane, oni bi imali širom otvorena vrata da sa Srbima na Kosovu i Metohiji rade šta hoće. Dakle, baš da se to ne bi desilo, mi moramo da razgovaramo i razgovarat ćemo i u buduće. A nadam se da ćemo u nekom momentu imati koliko toliko odgovornu vlast u Prištini koja će moći da normalno komunicira i da realizuje sve ono što se na kraju dogovori, jer oni i ono što se dogovorilo pre 10 godina neće da realizuju i oko toga se zapravo sada i razgovara i toga se sporimo. I kakva su vaše očekivanja od predstojećih izbora? Koju biste poruku našim gledalcima u Loznici, ali i poruku svim biračima u Srbiji uputili zbog čega da daju svoj glas listi Srpske napredne stranke? Pa, lista Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, je garancija nastavka razvoja Srbije. Govorili smo o rezultatima i ja pozivam ljude da sami vide rezultate, da sami razmišljaju o tim rezultatima i da zaglasaju za one koji su postigli rezultate, a ne za one koji za narod, za građane, za gradove i opštine po Srbiji nisu imali nikakve rezultate, ali su imali ogromne rezultate za sebe i za svoje kompanije. Dakle, to je ono o čemu mi zapravo odlučujemo. Dakle, pored toga da li će Srbija biti samostalna, nezavisna i slobodna zemlja, odlučujemo o tome da li će prioritet ove zemlje biti život njenih građana ili će prioritet biti razvoj privatnih kompanija onih koji su na vlasti. Dakle, ne može i jedno i drugo. Kada je bilo novca za 619 miliona evra za Đilasove firme, nije bilo novca za autoput Ruma-Šabac-Loznica, dakle, odnosno brze saobraćajnice, pruge i sve ostalo što se gradi u Srbiji. Dakle, ne može i jedno i drugo. Ili tamo, ili ovamo. Dakle, to je izbor koji imamo. Da li ćemo i dalje razvijati našu zemlju, da li ćemo i dalje beležiti rezultate u ekonomiji, u privredi, u otvaranju radnih mesta, u dovođenju investicija, novih fabrika, otvaranju i tako dalje, ili ćemo katančiti fabrike i ljude terati na ulicu. Dakle, to su alternative. Jer to su rezultati koje smo postizali i mi i naša konkurencija. Svi smo bili na vlasti. Svi smo na neki način već viđeni u toj poziciji. I svako iza sebe nešto ostavi. Mi 500.000 zaposlenih, oni 500.000 nezaposlenih. A sad narod neka izabere, a ja pozivam građane zaista da veruju svojim očima i da glasaju za rezultate. Jer to je glasanje za ljude koji su rezultate postigli je garancija da će ti rezultati biti nastavljeni i u narednom periodu, jer to su ljudi koji rezultate mogu da isporuče. Oni koji rezultate nisu isporučivali jednom, niti su mlađi, niti su pametni, niti su energičniji nego kad su bili na vlasti. Naprotiv, sve suprotno tome. Dakle, ako tad nisu dali rezultate, što bismo se igrali i dali im priliku da nam ponovo upropaste zemlju? Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i hvala vam na vašem izdvojenom vremenu. Hvala vam. Poštovani gledalci, bio je to Milenko Jovanov, poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije i član predsjedništva Srpske napredne stranke. Vama hvala na pažnji i ostanite uz program Lotel televizije.